Dom je tamo gde je porodica bezbrižna. Zato želimo da imate jednu brigu manje. Kupi bilo koji quattro i pošalji broj s računa, SMS-om ili putem web sajta. Možeš da osvojiš robne vouchere u vrednosti od 10.000 dinara dnevno, 100.000 dinara nedeljno i glavnu nagradu, voucher od 1,5 miliona dinara. Godina na quattro račun.